Borbe u Ukrajini će se završiti kada bude potpisan sporazum o neutralnom statusu teritorija koje ostaju pod kontrolom Kijeva. U to je ubeđen bivši savjetnik Pentagona, pukovnik Douglas McGregor. Sukob će se okončati nakon što Rusija i Evropa potpišu mirovni sporazum zasnovan na nekom prividu austrijske neutralnosti za teritoriju Ukrajine koja će ostati pod kontrolom Kijeva, rekao je McGregor na YouTube kanalu. Prema rečima američkog pukovnika, situacija na istoku Ukrajine će se promeniti u povoljnom pravcu za Rusiju zahvaljujući uspešnim dejstvima oružanih snaga Rusije. Kada se to dogodi, Evropa će konačno želeti da obnovi svoju nezavisnost postavši nezavisna od SAD. Evropska unija će težiti sopstvenoj strategiji razvoja, siguran je McGregor. Oficir je podsjetio da Evropska unija sve više poziva Ukrajinu i Sjedinjene države na mir, jer vojna podrška Kijevu sve više opterećuje Evropu.